I pozdrav ljudi, evo nas još jednoj epizodi Stranded Deepa. Prošle epizodi sam rekao da će se saznam šta je taj C fragment, blueprint u stvari. I saznao sam da ću to treba isto jednu belu kutiju da pronađemo i na kraju treba nju da stavimo ovde. Ovo je fragment analyzer. I onda će nam on... čitati te fragmente, sad sam ja to nešto... Da, da sam da prebacim, da vidim šta li će on to... Pa da on radi nešto s njima. Dobro. Neka on radi. E sad mi treba da se pozabavimo sa hranom i pićem. Tu sam vidio jednu flašu. Vode. Popijemo i idemo odmah nabaviti hranu, samo još brzo jednu bateriju da napravimo. Jedna je prazna baterija u našem Sea Glide-u. I idemo... Tu negdje mislim, opa, evo ga ovaj za vodu. Ovo nam treba, dobro. Ti si nam trebao ko ništa. Možeš iti, ali nama treba... Aha. Ajde prvo malo da jedemo. Nama treba soli. I treba da nađemo taj blueprint. Malo da utolimo glad i onda ćemo se vratimo nazad. Uspod valjda nađemo neku so. I da skuvamo koju ribu da se... Aha. Inventory. Vidite, malo se oporavljamo. Idemo na površinu. E sad, znači moramo da pronađemo taj... Možda smo mi s onim fragmentima to i uradili već. New technology, nešto je rekao. Mi se ovaj naš takvori. Čekaj, gdje je ono? Da mi vidimo da li on već otvorio sada nam taj. Da vidimo. Seamoot, blueprint, to imamo. Znači treba nam jedan power cell i dva stakla. Super, super, znači imali smo to svo vrijeme, znači samo je trebalo staviti u onaj analyzer i on je to izanalizirao, već šta je uradio, ne znam. Vidimo da li je to tu ostalo ili... Aha, to nestane. Super. Znači šta možemo? Možemo još jednu bateriju da napravimo. Soli nismo našli, jeli? Spalim našli smo ovu jednu ribu, možemo da napravimo to. H2O minus 12, H2O minus 15, ne smemo pojesti ove žive ribe. Da vidimo što ovdje. Power cell i two glasses. I ja mislim da možemo da napravimo ono naše vozilo. Super, znači svo vrijeme su mi to imali, samo ja nisam znao da iskoristim. De.
Da, igra malo baguje, malo je to još u razvoju, ali dobro. Možda se ja ne znam popeti. No, evo ga. Simut, juu. Znači možemo da ga napravimo. I evo ga. Pogledajte. Idemo da vidimo našu novu vozilo. Znači već nam je nestalo baterija u našem, ali mi sad imamo novo vozilo i ne interesuje nas. Kako to drži ruku? Press A to exit, exit. Čekajmo sam možem da uđemo. To je već bolje. Znači ovdje unutra nam ne treba vazduh. On ovdje sam proizvodi sebi vazduh. Sada možemo da idemo mnogo veće. Uf, oštetio sam ga. Pa dobro. To nam je prvo vozilo. Ne znam kako. I onda mogu da izađem napolje. Mogu da tražim nešto šta mi treba, šta je ovo. Ali, kada se vratim nazad u svoj ovaj, ne dopuni mi se vazduh, znači ostane na toliko koliko je i bilo. Idemo malo u dubinu. 53 70. Što se to ovdje dešava? Kakve su ovo prizore, ljudi? Ovdje još nisam bio, nikada. Ovdje napunio mi se oksigen. Ipak se napuni, ali sporo izgleda. Malo sporije, ali se napuni. Crveno, kritično. Ne znam da li da idem još. Još dublje, da vidimo šta ima. Izgubim ovaj. Ja sam na... Ovo sam još napravljao vozilo. Su već bile nenormalne dubine. To ćemo drugi put da obiđemo, znači idemo malo u pliće vode. Da bi ovaj... pronašli... hranu i vodu, da se pripremimo za jedan ovakav dubinski izlazak. Paguje ova vožnja.
više ne znam što je ovo. Neke kugle. Hajde izađemo da vidimo to. Kao nešto izbliže. Možemo mi to da seckam. A ove? Ne možemo. Da, da. Čovjek je stigao, on bi odmah na kvari. Izvuče neku korist. Čekaj, a ovo šta je ovo? Ali ovo može nešto. Ne može ni to. Gdje sam je ostavio? Aha, tamo dole. Pa ja stvarno ne znam. Warning, 30 seconds of oxygen remaining. Dobro, dobro, izvini. Ušli smo. Aha, puni nam se. Energija. Ovaj... vazduh. E sad... da bi probao da nađem. Aha, eno. Idemo kad tamo, tamo ima života, ovdje smo ušli u neke nepoznate dubine. Emergency, starvation imminent. Seek calorie intake immediately. Kako su ovo? Čuda. Pa ovo miri skroz do napolja. Kao oko našeg broda ovog sa kojim smo mi pali na ovu planetu, dobro. E, može odmah prvo malo da hasnemo ovih biljčica, fast food na brzinu, nešto da pojedemo. Ovo je podvodni McDonald's. So. Eno so. Čekaj, imamo jednu bateriju kod sebe. Evo ga, opa. To. Koliko smo brže sa ovim. To je nevjerovatno. Ne treba nam metal, mnogo zauzima. Naše novo vozilo. E, sada, pošto imamo, znači imamo ovaj glider, imamo Seamood, sada, naravno, sljedeće dolazi ona podmornica velika, Cyclop, ili već kako se zove. Warning, 30 seconds of oxygen remaining. Dobro, oksigen. Oh, ovo nam je prazno. Dobro, da smo provjerili. Znači, posle snimanja, posle ponovnog ulaska, morate ponovo napuniti tu stvarčicu. Evo ga. Znači, šta smo pokupili? Smo jednu so. Malo smo jeli, hajde tam da razbijemo ovo, da vidimo. Bakar može, bakar je dobro došao, treba će nam baterija. Što vjerovatno onaj Cyclop će nam tražiti. Hajde ti. Na meni. Šta smo, silver. Silver, još nisam naišao da mi nešto tražilo silver, ali pogledat ćemo. I... hteo sam... ovo da ne iskupimo mi onaj naš... brod. Već sam ga iskupio. Haha.
trebaju. Ja sam izgubio celu podmornicu, ja vijam ribe pod vodom, ali dobro. Ja se izvinjam ovako malo cimam previše brzo. Glupo izgleda, ali pokušavam da ih ulovim što više jer vode mi treba. Možemo da idemo u neku dužu dublju. Što je ovo? Aha. Ovdje sam ostavio onaj naše vozilo. Gdje sam izgubio simut? Kako sam ga mogu tako ostaviti? Ne. E, evo ga. Znao sam da je tu negdje. Opet ovaj. Aha, ovo je to vi kojom se mi brzinom krećemo. Baš brzo idemo. I stižemo do našega. Ali nešto. Hajde da vidimo šta je to. Kvart. So mi treba, ljudi, so. Ili ribe. Što ljudi ovdje nema, ima samo ribe neke. Ili tu i nega so. Super. Pokupit ću mi još jedan kvart. I da ne izgubimo opet naš simut. A naravno skoro ga već gubim. Mislim da imamo sada dve soli već. Imamo onih za vodu, tako da možemo da se sredimo. I onda da pogledamo. Ti ostani ovdje. De. I onda da vidimo šta nam treba za podmornicu, onu veliku. A da, htio sam još. Čekaj, prvo da se najdemo. Znači, prvo filtre putra. Pa, može još jedan. Pa može još jedan. I više ne može. E, ova daje najviše hrane. Jedna kuvana. Dve kuvane te ribe. Ja mislim da smo sasvim... ćemo biti u dobrom stanju. Znači voda. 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 Okej. Okay. Cooked pepper. O, odlično. Super smo u stanju. E, sada sam hteo... Ima ovdje, sam ja vidio. Konstruktor, ter. Konstruktor smo napravili, vel, ne znam šta je. Equipment. Ne, ne, ne. Graph spear. Eto, copper wire, treba jedan. Mislim da to imamo. Možemo da napravimo, ali će nam otići koper koji bi nam trebao za baterije. Ali ajde. Dva, ostaće nam još jedan. I da napravimo taj grass field. Da vidite to kako lovi. Znači to vam je zamka za ribe, bukvalno, ili već kako da nazovem. To sam htio da vam pokažem u ovoj epizodi. To.
I sad vi sigurno gledate, kažete šta je, kako je ovo kugla, šta je ovdje stavio loptu, neka se lopta diga. To meni, se ja pogrešio da to nije to. Trebalo bi da jeste, da lovi ribe u prolazu. Ništa, vidjet ćemo to posle, da li je nalovilo nešto ribu ili nije. Kad bi neku so slučaj, je da treba nam još tri ove mushrooms, da napravimo još jednu bateriju. Ali to vjerovatno neće biti dovoljno ni za što nam će trebati. Vjerovatno onih power cella i svega, za taj cyclop, ali sad ćemo da vidimo. Da napravimo još jednu bateriju. Tako je. I da napravimo... Da napravimo ovaj... tank. Još. To bih možda mogao. Titanium staklo. Staklo nemamo, ali imamo kvarca za staklo. I imamo titanijuma. Pa to bi mogli da napravimo da možemo duže da budemo pod vodom. Znači još 30 sekundi nam to daje. Super. Ovo malo smo krcati, evo. Pa sad ćemo sve ovo lepo da stovarimo, znači ovaj Gary Fish nam ne treba, ovaj fish, to nam ne treba. Bakar još... to nam trenutno ne treba, silver nam ne treba, kvart... sve nam to treba, ali trenutno nam ne treba. Ostavit ćemo, mada trebao bi da napravim još jednu bateriju. Još jednu bateriju, sam da vidimo gdje je ona naša. Ovo nešto ne radi. Kako sam to spektakularno najavio. Od ovoga ništa. Aj, probat ćemo negdje drugde. Rima. Šta god. Pogledat ćemo posle šta radi, nego da vidimo šta nama treba za Cyclop. Pa vjerovatno nam trebalo onaj blueprint za Cyclop. To ćemo morati da tražimo. Mislim da ne može sa ovim da skočiš, pa da. Cyclop. Blueprint imamo. Dobro, znači treba nam, da vidim ja to, tla. Blasted ingot. Enabled glass be advanced by... Pa, mnogo stvari će nam trebati. Ali sad šta nas radi? Ništa ljudi, to ćemo u sljedećoj epizodi da vidimo šta nam tačno treba. Za te stvari koje su nam potrebne za taj Cyclop, pa da idemo da ih skupimo malo, da idemo da istražimo još neke neistražene dubine koje nismo bili do sada. Pozdrav i ćao ste!